I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Rafta i kao što ste i možda čuli, vidjeli, pročitali, pogledali kod ostalih, izašao je novi update. Pred novu godinu mislim da je izašao ili tu negdje 31. 30. Ali sve o svemu ljudi, slavila se nova godina, ovo ono, nisam imao vremena, imao sam goste i to, nisam mogao da vam to snimim, da vam to pokažem. Ali daj da pijemo već malo vode dok vam pričam ovo. Tako da ljudi, prvo i prvo da što sam htio da vam kažem, sretna vam nova godina. Sretna vam godina, ja se izvinjam, sam da obure pokupim i nemojte mi pobeć. Aj dobro, bar sam ovo pokupio. Sretna vam nova, sve najbolje u ovoj novoj godini. Iskoristite što bolje možete, uradite sve što ste htjeli u prošloj, a niste stigli, uradite u ovoj, tako da... Još jednom, mnogo sreće ovoj godini i to je to, od čestitki. Sve u svemu, da nastavimo sada sa Raftom. Izašao je novi update, mali neki update. Dobro, mislim mali update za ovu igricu, veliki update pošto nema mnogo stvari u njoj, ali mali update, imamo sada chestove. Mislim da su ajkole nešto malo agresivnije, jači ujed imaju ili tako nešto, opa. I ne znam, pročitao sam, imao tamo još neke sitnice, nešto, ali ne znam šta, ali sve u svemu te dve su nekako najbitnije stvari u šta se u ovoj inovaciji ili već u ovim novim stvarima. Čekaj sam da ja napunim, sam ja napunio, ne, nisam, fill with water, dobro. E onda da stavimo da se kuva. Znači ima ti chestovi, evo sam da vam pokažem. Ops. Ups, gdje su? Evo ga, chest, znači 10 scrap metal i evo možemo jedan craftat. Tako ga baciš, najem ga, aha, ne. Opa, rotate. Ajde ovako ćemo ga staviti, može to, nisam tako hteo, ali da bi sa šta da se radi. Evo stavit ćemo ovo unutra, to mi sada ne treba i to je to, ostalo mi sve treba. Prolazi ovdje svega pored mene. Pa i to je nova stvar. Nova stvar je to da niste mogli jednostavno, ne može se nastaviti stari save, nego morate da počnete sve iz početka. I ja sam krenuo iz početka i sada vas ne bi smarao s onim samim početkom. Izgradio sam ovako nešto otprilike, ono, neke najosnovnije potrepštine, ali kako ja vidim, ja umirem od gladi. Ove najosnovnije potrepštine i čisto da možemo tu malo da nastavimo, da krenemo sa gradnjom. Što ćemo i da uradimo sada. Ali ja sam sad zamislio, prošli put sam baš nekako to ružno uradio, stvarno mi je ružno izgledao raft. Dobro, nisam znao ni da gradim ništa, znači mnogo ste mi pomogli. Rekli ste mi na R da se okreće. To sam još nekako i sam provalio, nisam provalio da stavljam pogrešno zidove, da sam ih naopako stavljao. Da treba one daščice da budu iznutra. To sam tek od vas skontao u komentarima. Opa, dva pečena. Mislim, jedan pečeni krompir i jedan se peče. Ali da mi skupimo, može da pojedemo. Da mi skupimo sve što dolazi. Da pokupimo mi ovaj i da ga pojedemo, tako je, nisam uopšte pecao, nešto mi se nije dalo pecati, ne volim ni da sadim ovaj krompir, mada morat ću to da uradim, da posadim krompirići, sada ni nemam, sad sam već sve ispekao. I šta sam htio da kažem, šta ćemo sada da radimo, pošto ima sada chestova i tako to, napravit ćemo jedan mali chest room. Na spratu, naravno, da nam bude sigurniji. Opa, to ćeš, halo, napravio sam koplje, to je među prvim stvarima što sam napravio, beži od mene. Šta rotate, neću rotate, nego hoću da popravim, neću ništa, hoću ovo sve da pokupim. Daj mi to, nisam stigao sve da pokupim, ali dobro, nešto sam pokupio. Čakaj da vidim koji je pokvario ovog, dobro. Tako da napravit ćemo neki chest room gore na spratu, ali sam sad ja zamislio skroz drugačije da napravim ovaj raft nego što sam prošli put. Jao, koliko ovih... Ne, hoću foundation, hoću, tako je. Idemo ovako, napravit ću ovdje... Opa,
Šta kažeš vi na ovo? Napravit ću ovako da bude u sredini voda, da mogu da punim kako se zove, daske mi trebaju. To, idemo, pogledajte vi kako ovo radi. Da mogu da punim, tu ću staviti ovako s ove strane mreže, a s one strane mogu da punim, no, kako se zovu te tamo čašice, limenke sa vodom i da ih prokuvavam i tako to. A ja sada jako gadno stojim sa hranom, mnogo sam se zezao, nisam hteo da pečem, nisam hteo da pecam. I to mi se obilo o glavu, sad ćemo prvo da pijemo vodu. Tako je. Pa ćemo da napunimo ponovo čaše. Tako je, pa da ih ponovo prokuvavamo. Jeste. Krompir neću sada pojesti, nego da vidimo, moram uložiti malo u budućnost, mora se pecati i tako to, nema zezanja. Opa, nemojte mi pobeći, daj nešto makar da uhvatim. Kokos. Znači, da sam hteo između da ubacim, da je trebalo tako između da provučem ovo koplje, da šta je već ovu kuku, ne bi uspeo. Nema veze. Da vidimo da ćemo, šta ćemo dalje, da nastavimo ovde, to, taj foundation i to, a? A, ljudi, dobro izgleda, sad bi to još trebalo malo proširiti. I onda ćemo da napravimo nekako sprat. Ali da vidimo mi ove stvari, prvo da pokupimo, da mi ne odplutaju. I onda idemo baciti. Opa, ovo će biti pogodak, pun, bravo. Bravo. Pecaljka, zaboravih pecaljku, daj da zabacimo, tako je. A dok zabacujemo, dok pecamo u stvari, ćemo moći nešto pokupiti, dobra. Ode plovak, upecali smo ribu, to, idemo odmah da je pečemo, da je ribica. Sedmica, kuk, to, super. Sad smo već malo bolji. Da vidimo sad da stavimo koju mrežicu mi ovde, jer ove mrežice da nam malo skupljaju dok mi čavrljamo, tandrljamo i tako to. Da vidimo, treba mi ovih ropes. I prolazi svega pored nas, ali nema veze, nemam dasaka. Ljudi, ajde malo ćemo čvrljati. I dotle ćemo skupljati ove planks, ove daščice i to. Šta sam hteo da vam kažem? Da, u prvoj epizodi sam vam obećao da ću staviti ispod link za download. Ali da se ne ljutite ako zaboravim. I naravno, ja kao ja, talični tom, ne bi bio talični tom da nisam zaboravio. Tako da obećajem vam, ovaj put ću staviti u opisu kanala dole, download za ovaj link za ovaj download, bla bla bla, za ovu igricu. Sve u svemu, igrica je free, besplatna je. Kakav promašaj, sad neće biti, sad ću da ih pohvatam, gledajte sad. Opa, jedna, makar jedna, dobro. Igrica je free, znači besplatna je, ima tamo fora, nešto traži vam da donirate ako želite, $1, $2 ili tako nešto. A i onda imate gore jednostavno i opciju, ne, jednostavno, just take me to the download. Znači, ne, bure sam promašio, moram bure. I jednostavno, opa, bravo. Jednostavno, pojede mi, šta da se radi, ljudi. Stani, moram da jedem. I jednostavno odmah kliknete na download game, imate za 32-bitni Windows i za 64-bita, gde ćeš ti, šta ćeš ti. I skinete za koji vama odgovara i to je to. Mislim da ima i za Mac i za tako to, tako da pogledajte tamo. Da imamo još planksa to, planks, može. Tako da stavit ću u opisi i prvog videa i ovog kako se zove i drugog i ovog, tako da u svakom od ovih sljedećih videa će biti dole link za download ove igrice. Kažem, za sada je besplatan, da li će krenuti developeri da naplaćaju vremenom ili neće, pojma nemam. I da, to je to. Šta sam još htio da vam kažem? Htio sam da vam se zahvalim na to
na toliko pregleda i vidim da vam se jako sviđa ovaj serijal, da vam se jako sviđa ovaj Raft. Tako da ovaj, nastavit ćemo da pratimo ovu igricu jedno vrijeme za sada. Znači snimit ćemo još koju epizodicu, pa sad onda sačekat ćemo opet malo ovaj, neki update, neki nešto da se desi. Ali, kuk? Da. Ali ovaj, kontam da će raditi na njoj, jer ovaj nije velika i ja mislim da to ne treba, ovaj, ne treba mnogo ljudi da bi se razvila ova igrica. Za sada još, pošto nije velika. Ko zna, znači, ko zna ljudi u šta će ova igrica uopšte da izraste još na kraju. Mogu totalno za, ovaj, u nekom određenom periodu da je promene, ako dobiju skupe dovoljno donacija, možda zaposle još ljudi, malo više vremena ovaj ulože i tu može još svašta da se desi. Tako da, kažem, to bi bilo to. Nego da mi vidimo šta ćemo mi sada. Mi sad bi trebali da napravimo, ček stani, ja moram vatat ove, plovak, tamo je još, plovak. To, idemo, ja moram odmah ću upecati još jednu ribicu. Pa da ja imam bar jedno, dve, tri u zalihama. Jer glad vam ovaj, kad ovako, kad ste pri dnu, dosta je teško, ne možete, znači morate, ne znam, brzo da jedete, pa onda da vatate daščice, pa ono, ovako najbolje ispečete par ribica. Ovaj, najedete se, napunite food do maksimuma i onda možete da radite sve u krug, možete da gradite, možete sve. Mislim da već imam dosta scrap metala, imam svega, imam sa 4 ribice. Dobro, njih ću sada ispeći, samo da povatam još ovaj materijal, tako je. Tako. Ajde odmah i vodu da mi rešimo, drinkable water, tako je. Ajde ove daske odavde pomeri. Stavi ovo ovde i pomeri ovaj krompir i može ovaj scrap metal. To. I sada idemo, koji je proces, pijemo vodu. Punimo vodu. Kuvamo vodu. Evo ga. Idemo sada nekako napravimo neki spratić. Nisam još tačno zamislio kako šta, ali voleo bi nekako, vidite ljudi, ovo će biti moj zemba. Gdje si ajkulice? A? Ne znam da li će doći ovdje unutra ili neće, ali tako sam nekako zamislio i tu bi nekako sad trebalo da napravimo taj sprat. Sad ćemo da vidimo šta kaže sprat. R rotate to. Aha, hoćemo se odavde penjati, može. To. Sam stavio? Jesam. Dobro, i onda idemo da... Ou, gladan, a? Dobro, ajde prvo da jedemo. Ljudi, gradnja je počela! Tako da, pečena riba je kod nas, stavimo drugu da se peče, pojedemo pečenu, dobar, opa, ajkulo. Ovo ja mislim da je četvrti put da ga bockam, još nije mrtav, nadam se da će uskoro biti mrtav. I šta sam zaboravio, naše mrežice da postavim. Stavit ćemo jednu da vidimo koliko možemo ovih kraftati, opa, 7 komada i ja mislim da možemo mi mreža još to, bravo. Idemo da postavimo mreže za pecanje. Znači, jednu ovdje, bravo. Jednu ovdje koju ćemo moći ovako odavde da pokupimo, bravo. I, opa. Ne, beži nazad, opa. I stavit ćemo jednu. Ja mislim da će ovdje biti sasvim okej, jel tako je, tako je. Pokupimo ovo. Pečemo ribicu. Mislim, ljudi, šta da vam kažem, pogledajte, već radi. Nego, šta mi treba, flor, ajde da dodamo flor, šta je sad? Ne možeš da dodaš flor ovdje nigde, znači odmah moramo staviti prvo stup, dobro. Ja mislim, ako ovdje stavim stup, da će moći flor da dohvati do, tako je. Brra, idemo gore da vidimo šta smo napravili. Usput malo da pokupimo materijala. Aha. Ovo već liči na nešto. Bravo. Naš chest room se rađa ovdje. Polako, ali sigurno rađa. Ovaj, gradi se. Da vidimo,
da ispečemo tu još jednu posljednju ribicu, tako je. I to! Da vidimo šta se dešava. Mislim da bi mogli malo na ovu stranu da proširimo još raft. Sad ćemo da vidimo. Dobro, ne može. Da vidimo kako ono tamo, cap, cap, cap. Pa da vidimo. Da vidimo šta kaže za zidove, koliko zidova bi mogli da po... Da, imamo problem stubova i toga. Dobro, smislit ćemo nešto sada drugo. Za početak ćem... Opa, idu burad. Za početak ću opet malo da skupljam resurse. Jer ponestaje mi resursa. Ljudi, još jedna stvar. Primetio sam da je kanal krenuo opet muđavitom brzinom da raste. Nešto je bilo stagniralo jedno vrijeme, da li je bilo do YouTube-a, da li sam i ja sam malo usporio sa snimanjem, nisam imao toliko vremena, sada imam vremena. I ali uglavnom krenuo je baš fino opet da raste kanal, tako da hvala vam na tome, hvala vam na svojoj toj podršci. Kao što ste primetili, evo, pre nove godine, znači par dana, krenuo sam malo da snimam češće, trudim se. Ark će isto izaći ovih dana, mislim ne ovih dana, nego ovo će večera da ide, znači Ark ću sutra da izbacim najverovatnije, tako da nešto ćemo da uradimo sa lignicom ili pojma, nemam da te imamo nešto interesantno ćemo da sastavimo. Imam plan večeras još da snimim Subnautiku, pošto i Subnautici je isto izašla i jako mnogo update-a, izašle su neke kosti, neke razne baze, ovo ono, hoću i to da snimim. Tako da... To me baš ovako interesuje sada trenutno, a kao što ste primetili na mom kanalu, ja uglavnom snimam ono što igram, znači ono što se meni igra, ja to i snimam. A kako sam primetio... Ajde kuk. Aha, nisam. Kako sam primetio, i vama se sviđa uglavnom to što ja igram, tako da lepo smo se složili, lepo smo se našli oko toga. Nego da mi postavimo jedan manje priče, više rada. E sada imamo da li može floor još jedan. Može. Opa, vidi ovu ajkulu kako ide direktno. Je krenula da grize i ja mislim da si ti sad gotovo. Vidi, nije. Da, mnogo su izdržljivije nego ranije izgleda. Tako da, šta da se radi? E sada. Ja mislim da već imam dosta scrap metala, imam svega. Sam da vidim još ova dva flora. Bra. Ne, ovo je već majstorski. Ovo je sad već majstorski. Ljudi, šalim se. Šta je tu je? Unutra je, jeli? Bra. Redovno sam ga postavio. Svaka mi čast. Čekaj, ovdje ćemo postaviti jedan sa prozorom. Ima. Vidimo. Aha. Da vidimo. Pa ja se nadam da sam dobro okrenuo. Jesam, dobro sam okrenuo, super. I ovdje ćemo opet staviti običan wall, tako je. Onda idemo ovdje opet. Ne tamo. Znači da moram rotate da bi on stavio ovdje, a? E, kakav si. Ili opet neće, a? Daleko mu je. Ljudi, morat ćemo i dole da postavimo malo ovih stubova, svega dobrog. Da idemo sa ove strane, da li možemo. Ne može, morat ćemo i tamo da stavljamo stubove, ali možemo sa ove strane, nema veze. Makar ćemo se zaštititi malo od vetra sa obe strane, da nam ne duva vetar, kišica, ovi monsuni i tako to. A ovdje? Da, ovdje smo rekli, nećemo. Možda će ovdje moći. Opa. Vidi ovako, ovdje. A crveno je. A nem dasaka više. Evo, to sam kretak sa materijali. Ali kao što čujem samo klonk, ovdje se svega napunilo, opa, vidio, 4 daske i 1 teč, vidio ovog skrep metala, da, svega dobrog, svaka čast na mrežicama. Ajde sad da vidimo, nego ček sam da vidimo, ja mislim da ja mogu napraviti par čestova, a? 1. 8 dasaka, znači sam jedan čest mogu da stavim, nema veze.
makar ću njega sad ovaj put redovno da stavim, evo ovdje ćemo ga staviti ispod prozora, ovako, bravo, open, sad ćemo da stavimo, šta ćemo da stavimo, evo ostavit ćemo ovaj kokosovo ove, moramo trčati da pijemo vode. Dobro ljudi, gradnja chest rooma, ajde ćemo da srušimo ovdje, to mi ne treba, ne znam, nadam se da ću bar dobiti, gdje je voda, nadam se da ću bar dobiti nekog materijala nazad od ovaj, fill water, da ću dobiti nekog materijala kad ga srušim u stvari, sad ćemo mi to da provjerimo, e, ne dole, nisam te dole, kako ja to mogu da uništim, verovatno mi treba sekira. Da vidimo da je sekira. Ajde, craft. Sekira će mi svakako trebati kad tad. I, ne open, nego udri, cap, cap, cap. Da vidimo. Ja, ništa od materijala. Ne, udarao sam i po foundationu. Ali sad šta da se radi. Ostao sam bez dasaka opet. Ja, ljudi, ništa. Ja ću ovaj... Prvo da pokupimo ovih 5 dasaka. I to sam htio da kažem. To bi bilo to za ovu epizodu. Počeli smo chest room, skoro je gotov. Tako da ovaj, kažem moram tamo još dole ćemo morat neke stupčiće postaviti, nešto, stani on tu, s ove strane neće, on će vama, neće. Pa možda bi bilo dobro da ovdje još stavimo koji foundation, ali ja sam kratak sa ovim. Ja, što volim kad ovako komada mogu jednom da napravim. Što god sam sad napravio, napravio sam, ostao sam bez opet ovih. Pa ovo može ovako u krug do beskonačnosti, znači do beskonačnosti bre. Dokle ja da skupljam ove materijale. Šta je sad? Sad je gladan, a? Ali sa sreće imamo jednu ispečenu ribicu, bar smo nešto uradili. Da vidimo šta ima gore, dokle smo stigli gore. Vidi ovog, vidi ovog, alo bre. Sad umri, vidi još nije umreo, on još nije umreo, znači stvarno nije u redu, mogli smo stvarno sad da dobijemo svo to ajkolino meso, znači ljudi, ovo je jedina igrica gdje pokušavam da prekinem i ne uspevam, znači evo već peti put pokušavam da vam kažem to i to za ovaj epizod, vidimo se sljedeći epizod i bla bla bla, ali jednostavno ne uspevam, tako da ništa, pokupit ću ove materijale i napravit ću još ovdje ova dva foundationa. Tako je. I uzet ću kuku u ruke. Pokupit ću ove materijale sada ovdje nisam stigao. I pozdravit ću se sa vama ljudi. To bi bilo to od mene. Vidimo se u sljedećoj epizodi da ćemo da nastavimo da gradimo ovu prostoriju. Do tad budite mi dobri i ćao ste.